Dobro večer, dame i gospodo. Još jedna promenada dolazi u vaše domove. Dakle, petak je, 21 čas ili 9 sati uveče, kako vam više prije. U Novom Sadu se pije, jede, veseli u neograničenim količinama. To u svakom slučaju predstavlja nešto izuzetno dobro, jer bilo bi ružno kada bih ja rekao bilo šta na tu temu, kao nema smisla, sad kao mi se veselimo, a nije nam ni do čega. Evo recimo, ovi na Spensu ostanu bez struje nekoliko sati, pa sad kažu, stvarno, to nema smisla, isključili nam struju. Jeste da nismo platili, ali zamislite kako bi to bilo kada bi isključili, ne daj Bože, gradonačen, ali mislim, on ima platu, on može da plati to. Ovi na Spensu prvo uzmu sve kirije, za svaki slučaj, a onda kirije podele za verovatno mesečne plate, a onda kad treba da se plati struja, onda ko je video sad da to, mislim, ko je video da se stalno plaća struja? Mislim, neverovatna stvar. Pogledao sam sad danas jedan račun koji sam dobio, to je kao neka objedinjena naplata. Vidim tamo razne stavke, 30 dinara, Novi Sad bezbedan grad. Na to onda ide PDV ili tako, kako se to već naziva, to već više i nije 30 dinara. A to znači da mi izdržavamo brigu o nama. Znate, to je sad ovako, kao imate kante za smeće. I pored kanti za smeće imate još i jednu posebnu kantu u koju kao vi i kao jedan krajnje disciplinovani građanin treba da odvojite plastične kese i plastične flaše. Jer to je briga o sredini. Što zaista mislim da nije loše. Ali kuda vodi to disciplinovanje ovog nesrećnog naroda? Ako pođete od pretpostavke da te plastične flaše odlaze u čistoću. Tamo se sa njima nešto dešava ili se pak one prodaju za prerađevine i normalno one se ne daju besplatno, nego čistoća uzima za to jedan dinar, pazite. Jedan dinar je velik dinar. I ako uzme samo jedan dinar od ukupno svih flaša koje se pokupe u toku dana u Novom Sadu, nije u redu da tu zaradu ne podele zajedno sa građanima koji su krajnje disciplinovano i uredno izdvajali flaše. Jer zašto bismo mi izdvajali flaše, a onda se na tim flašama već tako uredno odvojenim, da ovi u čistoći nemaju, imaju onda znači manje posla. Kad imaju manje posla, logično je da bude i plata manja. A ako ja to već radim, ili ako vi kao jedan revnostan građanin radite, onda je logično da vam se i deo para koji odvajate ili plaćate mesečno za čistoću smanji. Ili sad, recimo, video nadzor. Zašto bi da plaćamo video nadzor? Zar nema grad u budžetu dovoljno para za plaćanje video nadzora? I čemu služi video nadzor? Da li uopšte znate koliko ima kamera? Da li uopšte znate koje vas kamere i gde, u kom trenutku snimaju? O kakvoj se bezbednosti to radi? Zar ova država i ovaj grad nema čak i komunalnu policiju? Pa šta oni rade? Da li nas oni možda ne nadziru ili nadziru? Uopšte, kad bolje razmislite, mi smo jedan izuzetno divan, disciplinovan narod. Mislim da bi mnoge države i mnogi predsednici i vlasti raznih država poželili ovako jedan fini i miran narod. Evo vidite kako je Grcima. Oni su stvarno nedisciplinovani. Pogledajte šta oni rade. Njima hoće da ukinu 13. platu. To znači imaju 12 plata mesečno, onda dođe pred Božić, još jedna plata, to je takozvana 13. To je nekad bilo u onom trulom socijalizmu, one bivše države, kad smo imali i 13. platu i platu po obračunu, što će reći 15 plata godišnje. Sad, ovi mangupi iz Evropske unije hoće da im to ukinu. I pogledajte kako reaguje grčki narod. Zatim, hoće da im povećaju penzije, ne mislim penzije, nego godine za odlazak u penziju na 55 godina.
Oni sa 50 godina odlaze u penziju. I sad ovi hoće to da povećaju na 55 godina. Kakva bruka i sramota, bez obrazluka. A pogledajte šta je kod nas. Kod nas, recimo, sad treba da se povećaju godine za odlazak u penziju i da muškarci sa 67 godina odlaze u penziju. A pri tome ih otpuste sa 45 godina kao matore i daju im nešto kao, ajde, ili 50 godina kao matore i daju im neku onako kao otpremninu, a oni, recimo, od 50. do 67. imaju još svojih 17 godina. Normalno da se ovdje niko ne buni. Prema tome, ima li boljeg i disciplinovanijeg i finijeg? Uopšte, ima li boljeg naroda od ovog naroda? Šta sve ovaj narod nije uspeo da istrpi i šta sve ovaj narod trenutno ne trpi? I krajnje lepo i uredno sedi i sluša. Kada gleda televizijski dnevnik, šta onda vidi? Onda vidi da se, recimo, u narodu i uopšte da se svi, u svim televizijskim dnevnicima se vidi kako narod zaista dobro i lepo živi. Uopšte nisu jasni uopšte glasovi nekih novinara ili nekih opozicionara koji se nešto bune. Ma svi žive fantastično, jer pokazatelj je taj. U ostalom, izbori će pokazati. Vidjet ćete ko će da pobedi. Možete se vi buniti i vikati ovo ili ono. Garantovano fanatici pobeđuju. Jer samo fanatici mogu da pobede. Kako može skeptik da pobedi? Jer vi znate da se ovaj narod podelio na dve grupe. Euroskeptici i eurofanatici. Sad, ako volite fanatike, vi ćete glasati za njih. Ako volite skeptike, koji uvijek nešto zvocaju, sumnjaju i tako dalje. I onda ćete vi kazati, što ja sada idem da glasam, neću da idem da glasam, nemam za koga da glasam. I onda se desi sljedeća stvar. Pošto nije bitan broj izašlih na izbore, ako na izbore izađe 30% birača i 15 plus 1 pobedi, to znači da ukupno, čak ni četvrtina ovog nesrećnog naroda nije glasala za one koji će vladati. A oni će se pozivati na nas i donosit će raznorazne zakone, sve u ime naroda. Šta da vam pričam? Jedino što nam preostaje to je da zapevamo onaj veliki hit koji nas svakog dana prati. Gospodo, sada da čujete jednu pravu pesmu. Ja te pratim u ulici mi strela, čas te vidim, čas ne staneš, senka ti je bela, jedne noći, tamne noći, bez mesece. Ja ću tebe svesti gradi, kovit ću te kao senca. Pada zvezda, padalica, pada soko siva ptica, pada osmeh sa mog lica i sneg pada pre Božića, pada čovek posle pića, pada duša od umora. I noć pa me kad je zora, pada, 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 šta to pada? Pada vlada! Pred sumno ti pada masna, pa ćeš ti se vrani pasni. Ajde, sedi tamo na ruči, pić, ajde, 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 Ne mogu da verujem, da li možete uopšte da zamislite da padne vlada? Daleko bilo. Šta bi ovaj tužan i nesrećan narod uradio bez tih divova, tih gorostasa političke scene? Zamislite, sa scene političke ode
Mirko Cvetković. Pa da li možete da zamislite kako bismo mi bez njega živjeli? Kako bi nama život bio monoton od sve te njegove značajne i velike mudrosti? Mada bih ja mogao evo sad ovog momenta da raspišem jednu nagradnu igru u kojoj bi gledaoci trebali da se prisete bar tri rečenice koje je izgovorio Mirko Cvetković. Onako, da ste ih razumeli, nešto čovjek kaže, a kako im je rekao, stvar je ozbiljna. Veliki Mirko, mi smo uvijek imali jednog, te Mirka Marjanovića, te Mirka Cvetkovića, te, da ne nabrajem dalje, imate Mirka koliko hoćete u raznim partijama i samo ga izvuku kao mađeničar zeca za uši iz šešira. A, evo ga. Dakle, bolje da vam ne pričam te priče koje su zaista potresne. Ne daj Bože da nam padne vlada. Šta će ministri? Ako odu u inostranstvo i usreće neku drugu državu i drugi narod. Ja ne bih mogao da zamislim život bez Mlađana Dinkića. Strašno. Kako bi sve bilo monotono. Kako bi bilo monotono bez ovog, kako se zove ovaj, deo posuđa. Čanak. Šta bismo bez njega radili? On veliki borac protiv fašizma. Čuveni antifašista. Svi koji nešto kažu, ja sam Srbi, on kaže, a, fašista. Dakle, stvari su vrlo ozbiljne. Šta bismo mi bez njih radili? A možete li da zamislite sad situaciju kao ovo u Hrvatskoj, u susjednoj nam Hrvatskoj? Zamislite, oni uhapsili Sanadera, bivšeg predsjednika vlade. Ne daj Bože da bi neko našeg dirao predsjednika vlade. Ali zato se i ne silazi sa vlasti. Vidite, čim je Sanader, idem ja, neću više da vas gledam, slušam i tako dalje, otišao sa vlasti, posle izvestnog vremena oni njega, čep, ajde malo svirka. U stvari možda će i on dobiti narukvice. Možda su ove narukvice u stvari uvedene za sve naše ministre, ako ne daj Bože jednog dana završe u Bajbokani. Ja inače predlažem, moj predlog, evo, lični predlog, iza ovog predloga ne stoji ni grupa građana, ni birači, ni oduševljeni građani, niko ne stoji iza ovoga. Ovo je moj lični predlog, a to je da se narukvice uvedu svim ministrima i svim državnim sekretarima i predsjedniku vlade. Sve imaju narukvice, oni lepo se šetaju, znamo gde su, znamo šta rade, može da se prati da li negde nešto ćorišu, ne daj Bože dogovaraju o nekim stvarima. Dakle, lepo se to prati. Oni, kada treba da idu u inostranstvo, onda, pa ne može se pratiti u inostranstvo. Šta u inostranstvo? U stvari, stavimo im te narukvice i na nožice. Da imaju tu jednostavno, da ne mogu da odu. Neka ostanu zajedno s nama i neka gledaju kako je nama lepo, jedinstveno i božanstveno. Postoje vremena u kojima su i drugim narodima bile slične stvari, dobro nisu stavljali na rukvice, ali su imali i jednog Sedo gospodina koji se zvao Boris. I imali su jednu pesmu koja je u to vreme bila izuzetno značajna i popularna u našem bratskom narodu i u bratskoj i prijateljskoj nam Rusiji. А как мы сможем победить, если нас легко купить? Как мы сможем побеждать, если нас легко продать? Широка же наша Родина, высоко же президент наш отец. Можно было б тысячу лет воровать, но когда-то наступает, это наступает новая заря. Жить, ребята, хочется не зря. Ох, богата наша Родина, мать, земли золота и нефть наконец.
было бы жить и не горевать. Так откуда же наступает? Эх, наступает новая заря. Жить, ребята, хочется не зря. А как мы сможем победить, если нас легко купить? А как мы сможем побеждать, если нас легко продать? Ох, сильна же наша Родина, мать. Танки, крейсеры, да добрый свинец. Только кто ж теперь пойдет воевать? И опять же наступает, это наступает новая заря. Жить, ребята, хочется не зря. Как же сделать так, чтоб всем понутру? Перестали, чтоб делить, наконец, чтоб живым проснуться нам поутру. А иначе всем наступит. Эх, всем наступит новая заря. Жить, ребята, хочется не зря. А как мы сможем победить, если нас легко купить? А как мы сможем побеждать, если нас легко продать? А как мы сможем победить, если нас легко купить? Как мы сможем побеждать, если нас легко продать? Predivna pesma Olega Gazmanova i u večerašnjoj promenadi televizije Jesenjin. Dakle, i večeras, pre ove letnje pauze, a mislim da ćemo raditi bar ovu emisiju negde do sredine jula meseca, imam i večeras jednog, čini mi se, zanimljivog gosta. Da ima ovakvog gosta, nisam nikad imao u promenadi televizije Jesenjin, iako ova emisija traje od 1995. godine. Znači, za čitavih nekih 16 godina. Dobrodošli, gospodine Kiš. Ovo je Miroslav Kiš. Čovjek se bavi sungazingom. Pošto sam ja pristalica upotrebe naših reči u našem jeziku, ja ću zamoliti odmah u startu gospodina Kiša da nam prevede šta znači sungazing, dakle ono čime se on bavi. Prvo dobro veče. Sungazing je engleska reč i znači, otprilike znači da čovjek jednostavno stane i da gleda u sunce. Mi smo našli neku našu domaću reč, sunčarenje, što otprilike znači isto to može da značava. Inače, solarna joga, sungazing, gledanje u sunce, lečenje fotonima, lečenje suncem, helioterapija i tri tačke, znači, pošto univerzalno stoji u pitanju, kako god znači možete nazvati ovu vežbu, tu disciplinu sa čime se ja bavim. Kad kažemo gledanje u sunce, onda mislimo zaista na sunce, ono koje je iznad nas, a ne na neki svetao lik, pa kao to je sunce. Mi gledamo sad u nekog gospodina koji je na značajnom mestu, on je za nas sunce, ne. Ovde je u pitanju vrlo ozbiljna stvar. Evo kako izgleda knjiga koju ste vi objavili. Dakle, to je knjiga koja inače može da se kupi u slobodnoj prodaji ili se naručuje. Knjiga se može kupiti u bilo kojoj većoj knjižari u Srbiji, u Crnoj Gori, Republici Srpskoj i tako dalje. Tako da svako ko želi može nabaviti za sebe jedan primjerak i naći mnoštvo informacija koje ćemo kasnije jako koristiti. Dobro. Vi, gospodine Kiš, živite od čega? Ja živim od energije sunca, a i kada nema sunca, onda živim od kosmičke energije.
A na dan uzme samo malo soka, ako i ode sada, tako da... Sad večeras, ovo sad večerate ovaj sok? Pa to nije večera, to je više onako radi ukusa. Ja bukvalno, znači, nemam doručak, ručak večeru kao, kako bih rekao, obični ljudi. Smatram sebe super čovekom, jednostavno zato što sam perpetuum mobile, odnosno inteligentna mašina koja ne zahteva neki dodatni napor da bi sebe samo održavala, nego izađu na dnevnu svetlost, jer sam završio najme praksu, koliko ona traje, to ćemo kasnije, i kad izađu na dnevnu svetlost, ja se punim, znači, sunčevom energijom, a kada je nema, onda ovom običnom, znači, kosmičkom energijom koja je svuda oko nas, etrom i tako dalje. I na taj način se hranim, a ona me također i leči. Koliko meseci, dana ili godina već se ne hranite na onaj klasičan način kako, evo ovde, svi ovde, ova kompletna ekipa koja realizuje emisiju, znači ono, ustanemo, dobro se najedemo, kao doručak je najvažniji, za ručak šta ćemo, moramo malo pojesti više, za večeru, ko zna kako ćemo se probuditi ujutru, pa se najedemo. Kako u stvari izgleda vaš obrok i koliko godina već tako? 3 godine, znači, ja ne jedem ovu čvrstu hranu, nego jednostavno sistemom solarne joge, znači gledanjem u sunce, sam došao do tog stadijuma da samo izađem na dnevnu svetlost, ja se punim energijom. Moje telo se puni sunčevom energijom, ja tako jednostavno opstajem. E sad, znači kako po tim opstajem, nije da se ja sam nešto mučim oko toga, vidite, mi sam pun energije, nego jednostavno živim od energije. Imate razliku između energije i snage. Vi kad unosite hranu, vi unosite u sebe snagu, a snaga se troši i ona mora stalno se obnavlja i stalno morate da unosite hranu. A kada možete da budete perpetuum mobile, znači mašina koja samo sebe održava, i da stvarate energiju za sebe, onda jednostavno vaša energija se stalno obnavlja. Nema potrebe da se nešto dodatno unosi da bi se ona stvarala. Znači, vaša pinealna žlezda ili epifiza koja se nalazi u središtu vaše glave, vama proizvodi dodatnu energiju za vas. Inače, da kažem samo da vi energiju dobijate iz hrane, jer je telu potrebna energija da bi normalno funkcionisalo. E sad, osjetite glad. Zašto? Zato što je glad alarm da je tom telu potrebna ta energija. E sada, vi ako ne unosite hranu, jednostavno imate druge načine na koje možete da unesete energiju, a to je bukvalno gledanje u sunce. I onda se ne aktivira taj alarm da je telu potrebno da unese energiju, ne osjetite glad, nego osjetite se stalno siti. Vi ste stalno siti i puni energije, u životu, u životu. Ja sam samo sit, sit svega. Zamislite vi da je kojim slučajem, nije kod vaš učenik bio možda Toma Nikolić? Nije. Pa da. Ali da je on bio vaš učenik, on bi mogao tako da sedi na ovom, nisam rekao selotejpu, nego na ovom... Stiroporu. Stiroporu, da ne jede, ne pije, sedi tako. Ovi bi otkačili svi od njega, kaže šta mu je. Tako je. Ko on je neuništiv, on bi postao idol naroda i nacionalnih zajednica ove države. Tako je. Evo, ako kod jedan, znači ima tu dve stvari koje ja vidim, a to je da, na primjer, zloupotreba solarne joge, zaradi svoje neke koristi i sve to nije, naravno, u redu. Mislim da neki tako koriste taj sistem nejedenja i samoizlečenja i sve da bi došli do svojih ciljeva. A opet sa druge strane, idealna stvar da je bi oni pred kamerama, ali u pravim uslovima, ne ovako nekim veštačkim i sve to sa nekim svojim lekarima i sa nekim svojim jednostavno onim ljudima koji stoje iza toga, nego u pravim uslovima koji bi dokazali da mogu da mnogo duže prežive bez hrane i da uživaju u svom životu nego koliko nauka znači govori. Ja sam prisustvovao, intervjuisao čak jednu, ne popularnu, ali ličnost koja je poznata ovde u javnosti, koja je štrajkovala glađu pre nekih 10 godina. Štrajkovala je glađu ispred zgrade vlade. Ja sam došao, razgovarao sa njim, razgovarao s prolaznicima, sve su mi to slikali. A onda, kad se smračilo, on je išao kući da spava. Ja sam sa snimateljem otišao kod njega, čekala nas je lepa jedna večera i tako dalje. On je malo bio nervozan što žena nije spremila ono što je on očekivao, ali je sutradan nastavio uredno štrajka glađu. Tako da imate raznorazne mangupe koji se bave sličnim stvarima. Ovo što ste vi rekli, tu ste apsolutno u pravu, to se može nazvati i čistom zloupotrebom. Ali da se vratimo ovoj solarnoj jogi koju vi, dakle, predstavljate na ovom prostoru. Vi ste učenik Hira Ratan Maneka, je li tako?
Samo da se ispravim, znači, nisam učenik, Hirana Tamanek jeste, on je, znači, majstor solane joge koji je reotkrio ponovo to znanje. U solanoj jogi nemate učenika, nemate, znači, tih, kako se zove, gurua, učitelja i tako dalje, nego jednostavno svako prihvati praksu za sebe, iz ma koje pozadine dolazio, pošto je praksa individualna i univerzalna. Znači nisu zavisni ni od koga? Ni od koga, znači, ni od koga. Bukvalno stvara se jedna nezavisnost od sistema, od bilo čega, da jednostavno kao jedinka ne zavisite ni od koga, tako reći. Ajde da podsjetimo gledalce za on, ili da naučimo ili upoznamo one koji ne znaju o čemu se tu radi. Ko je Hira Ratan Manek i ispričajte nam o čemu se radi, dakle da uvedemo gledalce na pravi način u ovu priču koju smo spremili za večeras. Evo, ko je Hira Ratan Manek, je Indijac, on je mašinski inženjer po struci i radi tih nekih problema u kojima je upala njegova firma koja se bavila proizvodnjom začina i tako dalje, to je nevezano za ovu priču. On je odlučio da potraže neki spas u tome. Znači, jednostavno, čovjek se boji za svoju egzistenciju i šta da uradi jednostavno po tom pitanju, da sebe reši radi bankrota svoje firme, kako da preživi. I on je završio u jednom indijskom hramu, gde su se čuvali sveti stari spisi. Kad kažem sveti, onda je to, znači, se odnose na to da samo određeni su ljudi mogli da im pristupe koliko su, znači, ti spisi bili važni. To je suština važnosti. I onda je Hira Ratan Manek oko 50 godina proučavao te spise koji su, znači, poticali iz raznih delova sveta, i iz Indije, i Egipta, i Bugarske, i ovamo Grčke, stare Sparte, iz raznih, znači, tih država. I onda je jednostavno reotkrio tajnu solarne joge, odnosno sun gazinga. Tako da jednostavno on isto živi sada 14 godina od sunčeve energije, malo popije tako nešto tečnosti na dan i to je to. On je sebe spasao po pitanju bankrota, da jednostavno ne gladuje čovek. Vi kako ste krenuli, oprostite gospodine Kiš, vi kako ste krenuli ovde, naša vlast da bi spasla državu od bankrota, može da navežba ovaj narod da ništa ne jede i malo pije eventualno vodu i sokove i šta još pijete? Ja ne pijem vodu, čak od nove godine vodu ne uzimam. Mleko malo uzmem kad idem nedeljno negde duže neko putovanje i to. To je vjerojatno još malo u glavi samo da rešim, ni to mi ne bi trebalo. A inače, eto, malo toliko soka popijem na dan. A to ste potpuno u pravu. Kad bi se naša vlast dozvala pameti, tako reći, mogli bi bukvalno da učine da Srbija procveta. Da Srbija bude najbogatija zemlja na svetu, tako što će jednostavno ljudima da daju način da oni zavise, znači, samo od sebe i samo od prirode. Ali kako će onda naplatiti, ovi iz Novosadske opštine će odmah da uvedu sumčarinu? Imamo vazdušarinu, imamo tu raznorazne neke stvari, ali sunce još uvek ne naplaćuju. Tako je. Od uvek su ljudi hteli da vladaju ljudima i ta manja grupa ljudi uvek vlada na tom nekom većinom. E sad, praksa solarne joge je upravo ta, odnosno sun gazinga, da čovek bude sama jedinka za sebe i da ne gleda uopšte šta mu većina nameće, nego da on sam jednostavno živi i da uživa u svom životu bez da neko utiče na njega. Tako da je to idealna praksa koja se bukvalno vrti oko toga da svako ima pravo na svoju individualnost, da niko ne može da ga tlači, da niko ne može da upravlja nad njime. Da li to znači da bi se primjenom solarne joge, kada bi stanovnici Srbije počeli tako svako jutro pre izlaska, u stvari kad sunce izađe, tu ćemo doći do toga kako se praktikuje i kako se živi od toga. Znači, svi Srbi da ustanu 5 sati i 30 minuta, svi stanovnici Srbije, okrenu se prema istoku, prema istoku. Sad će odmah ovi kazati, to je prema Rusiji. Ne, okrenu se prema istoku i gledaju sunce, prvo 10 sekundi, je li tako? Jeste. I tako krene, i tako nas krene i onda kažu, ne treba nam hrana, onda nam ne treba poljoprivreda, ne treba nam stočarstvo, mislim, samo da izvozimo, u stvari. I da dobijamo pare. Tako je. I da izdržavamo vlast, jer nama ne trebaju ni pare. U tom logikom, je li tako? Mi smo došli u jednu situaciju uništavanja raznih sistema. Tako je. I to mi je cilj. I to ću da uradim. Vaš je cilj da, šta, uništite sistem? Apsolutno. Sistem je taj koji tlači ljude. Sistem je taj koji postoji da bi ona manjina ljudi vladala nad većinom.
I sa ovom idejom solarne joge mi direktno zadiremo u prehrambenu industriju, u te klanice koje kolju nedužne životinje, odakle nekome pravo da oduzme život nekome, pa makar i to bilo životinja, da bi se neko drugi prehranio, znači konkretno te klanice i oni što kolju te životinje da bi se ljudi hranili. Zatim, farmakološka, znači industrija i sve ostalo. Mafija. Mafija, tačno, oni su mafija. Jeste vi imali nekih problema sad, jer pazite, ovo što vi iznosite, to može mnogo da smeta ovim farmakolozima, proizvođačima lekova i tako dalje. Jeste imali problema sa njima, oni kažu, čekaj, ovo će nam rasturiti sistem, kao gde ćemo s parama, ne možemo da pelcujemo narod od prasećeg gripa, živinskog, ptičijeg i raznih gripova. Kozijeg gripova. Biće još neki. Da, da. Možda se pojavi. Da, da, da. Da li je s vama neko razgovarao i rekao, momak, nemoj to da radiš. Evo, mislim, je bilo takvih razgovora? Jeste, bilo je, samo što se to završilo jednostavno iz tri etape. Prvo jeste, znači, to ubeđivanje, znači, momak, upravo tako, znači, ti si kao ono, ok, u redu sve to, ali nemoj da zadrži puno u tu medicinu, nemoj puno oko nauke i sve to. Vrati se ti kao, pa ti pričaj ljudima o toj nekoj istoriji, o obožavanju sunca, kako su stari Egipćani to radili, pa to je jako interesantno, pa ovako, pa onako. I sad, znate, ja nisam malo detin, nisam budala da nasledam na neče bukvalno ako brlačenje, da me obrlate za svoje ciljeve. Onda kad ja sam, znači, rekao, ne dolažu obzir, znači, ja nastavljam na naučnom principu da branim ove postulate San Gezinga, iza čega stoje 120.000 ljudi u Srbiji već sada i na Balkanu preko 250.000 ljudi koji rade solarnu jogu, uživaju benefit i šire dalje praksu. I jednostavno, nakon toga su oni prešli na drugi metod, a to je naravno onaj poznati metod potkupljivanja, gde su izvadili kofer, verovali ne, od 100.000 evra. Koferče, to je ono koferče što je nosio svoje vremeno onaj sadašnji ministar. Dobro, i on imao tako 100.000 u koferče. To ste vi konstatovali, ja nisam. Dobro. Znači, 100.000 evra je bilo u tom koferu, tačno, izgledalo je kao kofer. Tako da bih ja rešio, inače sve, da budemo 100% iskreni, ja bih rešio sve moje probleme sa tim. I kupio bih stan, jer sam postanar, i kupio bih stvari u tom stanu, inače obezbedio bih sebe. Ali bih izdao ideju za koju se zalažem, izdao bih, znači, ono što radim, moj život, ono jednostavno način kako ja živim, a koji hoću da predstavim drugim ljudima da oni imaju tu slobodu. I ja sam rekao, ne, to ne dolazi u obzir. Znači, nikako, nakon toga je došao jako nepoštena ponuda, to je u inostranstvu da mi bude kupljena vila i na to je tako neke stvari i sve. I onda kao vidite neke stvari iz tih, znači, priča i sve, ti ljudi su mene pratili, moje aktivnosti su pratili, zahtevali su u tom prvom delu razgovora, jel da, sa mnom, da obustim aktivnosti na Facebooku, aktivnosti na mom sajtu, jednostavno da se onako polako gasim i sve to, jer to Bože jako smetam. Zašto? Pa smetam sistemu država okolnih, odnosno sistemima na kojima države počivaju. Tako da moguće je da je državna bezbednost upletena u to, ali sigurno jeste farmakološka mafija, jer čim oni ne daju da se dira zdravstvo i sve to. I by the way, da vam kažem jednu stvar, u Blicu, pre toga par nedelja, izašao članak da u Vojvodini je manjak operacija radi navodno kao viška krvi. E sad, o čemu se radi? Ja kažem da u Vojvodini ima najviše San Gezera, i to je tačno, rekao sam, znači, kad sam bio na Hrvatskoj državnoj televiziji, to, da Vojvodina bukvalno vrvi od San Gezera. Eto, čitava sela, Vajska, Ruski Krstur, Subotice, čitave ulice, sve ljudi gledaju sunce, rade San Gezing, i Vojvodina onda nema potrebu za tim operacijama. E, to je ono što je njima zasmetalo, to su oni, znači, povezali kako su ga tražili, odakle, znači, odakle se to manjak operacija, zašto oni gube posao. Tako da su jednostavno išli tom metodom. I, izvinite, teče samo stvar je bila to, da kad nisam prihvatio, znači, ni novac, a onda su uhvatili pa su me pretukli. Bio sam sam u Masnicama, imam nalaze, znači, od lekara koji su bili na urgentnom, koji su me tada bukvalno, znači, pregledali, tako da sam ja za svoju ideju dobio i batina, ali jednostavno to je ono što sam morao desiti. Dobro. Idemo na blok reklama, pa se posle vraćamo u našoj priči. Thank you.
Da li se kaže s nikim ili niskim? Odgovor potražite u Prometejevom pravopisnom rečniku autora Milana Šipke. Na 1400 strana, na 10 rata, rečnik je neprocenjiva pomoć svakome kod pravilnog pisanja i akcentovanja reči u srpskom jeziku. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800-323-323. Pišimo ispravno. Ime i prezime Novi Sad. Knjiga grupe autora o Novom Sadu u izdanju Prometeja. O svemu što je učinilo Novi Sad neponovljivim. Na punih 500 ilustrovanih i dokumentovanih strana u tvrdom povezu. Pretplata 3600 dinara na 10 rata uz upis imena po želji. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800-323-323. Pamtimo prošlost u ime budućnosti. Srbija, nacionalna revija, sa vama i kad je najteže. Naši reporteri bili su na Kosovu i Metohiji, na Svetoj Gori, u Srbiji i širom sveta. Poklon čitaocima, hilandarska ikona Bogorodice od Igitrije. Znati i boriti se, časopis cele Srbije, novi broj. Detektivska agencija Gvozden. Gvozden obezbeđenje Novi Sad, od sada i u Užicu. Agencija sa 20 godina iskustva, prva na ovim prostorima. Istraživački poslovi, skupljanje dokaza, praćenje supružnika, praćenje dece i davanje informacije roditeljima, detekcija narkomanije kod dece i omladine, traženje nestalih lica, poligrafsko ispitivanje, fizičko obezbeđenje lica i objekata, fabrika, gradilišta, skupova, davanje saveta o bezbednosti, obezbeđenje škola, ugradnja kamera, alarma i sistema protiv provala. Istina je najveći prijatelj ako se sazna na vreme. Detektivska agencija Gvozden. Naime, postoji veliko interesovanje. Javljaju se mnogi gledalci na naš broj telefona. Broj telefona televizije Senjini, iako mi nismo otvorili broj telefona za gledalce, za pitanje gledalce, jer su svi zainteresovani za ovu priču oko solarne joge. Izgleda da narodu došlo dovde. Dovde. Gladni, ovde vide mogućnost sunca dok ne počnu ovi da naplaćaju. No dobro. Dok ne počnu ljudi da se isključivo hrane solarnom energijom, mi imamo Pecivoteku Il Primo. Pecivoteka Il Primo je prijatelj ove emisije i Pecivoteka Il Primo proizvodi jedna od najlepših peciva u Novom Sadu. Mogu bi da kažem čak i šire. Pecivoteka Il Primo, koja se nalazi u Gogoljevoj ulici broj 6 u Novom Sadu, ovo su brojevi telefona, znači 544 590 i 063 70 74 134, brojevi na koje možete da se javite i da poručite neka od ovih peciva, od sendviča, kiflica, ima toga još što Pecivoteka Il Primo proizvodi, ali ja ne donosim to u emisiju jer prvo u toku dana se sve to rasproda, a druga stvar je, to je lepo kad dođete odmah i uzmete i odnesete. Ovako dok vi dođete ovde, emisija traje do 22 časa i 30 minuta i onda kad bi gosti došli, oni bi kazali šta je sad do... Pa kad bi krenuli da jedu, tu bi bilo baš uzbudljivo. Znači, Pecivoteka Il Primo je inače otvorila još jednu,
još jedno mesto gde možete kupovati ove proizvode, a gde je asortiman malo širi. Ima tu i nekih još drugih stvari. U narednoj emisiji ću vam pročitati šta sve možete da kupite u toj pecivoteci Il Primo koja se nalazi u ulici Narodnog fronta broj 21 u Novom Sadu. Dakle, i tamo vas očekuju ovi predivni proizvodi. A sad, za prvu damu koja se javi na broj telefona 6 403 733 6 403 733, broj telefona za prvu damu koja se javi na naš broj i da ovaj poklon, paket proizvoda pecivoteke Il Primo, koji ima negde oko 2 kg, pripašće njoj. Dakle, dama čije ime pročitam, obavezna je da dođe u televiziji Jesenjin najkasnije do 22 časa i 20 minuta i ovde pred kamerama televizije, znači zajedno za ovim stolom, preuzme ova peciva. Malo ćemo popričati i to će biti sve. Idemo sad na blok reklama, a onda ćemo nastaviti našu priču, jer vaša priča, gospodine Kiš, izaziva mnogo interesovanja. A evo ovde se čak neki javljaju koji su probali to da rade i znaju neke ljude kojima su se desile znatne promene u pozitivnom smislu bavljenjem solarnom jogom. Idemo na blok reklama. Nacionalna revija, sa vama i kad je najteže. Naši reporteri bili su na Kosovu i Metohiji, na Svetoj Gori, u Srbiji i širom sveta. Poklon čitaocima, hilandarska ikona Bogorodice od Igitrije. Znati i boriti se, časopis cele Srbije, novi broj. Ime i prezime, Novi Sad. Knjiga grupe autora o Novom Sadu u izdanju Prometeja. O svemu što je učinilo Novi Sad neponovljivim. Na punih 500 ilustrovanih i dokumentovanih strana u tvrdom povezu. Pretplata 3600 dinara na 10 rata uz upis imena po želji. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800 323 323. Pamtimo prošlost u ime budućnosti. Da li se kaže s nikim ili niskim? Odgovor potražite u Prometejevom pravopisnom rečniku autora Milana Šipke. Na 1400 strana, na 10 rata, rečnik je neprocenjiva pomoć svakome kod pravilnog pisanja i akcentovanja reči u srpskom jeziku. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800 323 323. Pišimo ispravno. Thank you.
detektivska agencija Gvozden. Gvozdeno obezbeđenje Novi Sad, od sada i u Užicu. Agencija sa 20 godina iskustva, prva na ovim prostorima. Istraživački poslovi, skupljanje dokaza, praćenje supružnika, praćenje dece i davanje informacije roditeljima, detekcija narkomanije kod dece i omladine, traženje nestalih lica, poligrafsko ispitivanje, fizičko obezbeđenje lica i objekata, fabrika, gradilišta, skupova, davanje saveta o bezbednosti, obezbeđenje škola, ugradnja kamera, alarma i sistema protiv provala. Istina je najveći prijatelj ako se sazna na vreme. Detektivska agencija Gvozden. Dragana Ignjatović iz Novog Sada dobila je napokon pecivo iz pecivoteke ili primjeno i očekujemo njen dolazak do 22 časa i 20 minuta da preuzme ovdje pred kamerama ova peciva. Inače, ako ne dođe, mi ćemo ta peciva podeliti ekipi. Ima nas ovdje inače 20-ak, prema tome to će brzo da plane. Jer ekipa koja realizuje ovu emisiju... Ali šta, ako sad oni neće više da jedu, nego krenu da se bave solarnom jogom? Gospodine Kiš, dakle, Miroslav Kiš, govori večeras o sungazingu, o solarnoj jogi. Dakle, recite mi kako se to počinje, sad da uvedemo gledalce u kompletnu priču. O svemu tome, znači, sve, da li ljudi koji pročitaju ovu vašu knjigu mogu da se... odmah podvrgnu ili stvari da krenu u bavljenje solarnom jogom? Apsolutno. U knjizi znači, je opisan ceo postupak sungazinga, od znači, tog prvog dana pa do 270 dana, koliko znači, postupak traje povećavanjem vremena. Tako da ima znači, opisani i benefiti, zapravo dobrobiti koji se dobijaju, mnogo opširnije o Hira Ratan Maneku, znači onaj izvešće lekara NASA kada ga je testirala, znači cela ta priča i tako dalje, sami neki duhovni uvidi sve šta se tu dešava, naučni prikaz, znači tačno ono po pitanju hormona nekih u telu i tako dalje. Ajde da vidimo. Rešim ja sad da se bavim solarnom jogom, ali to nije moje životno opredeljenje. Ja hoću malo da se bavim, pa onda malo da se ne bavim. Šta onda? Ništa. Vi, kad god možete gledati u sunce, znači, po tom protokolu, znači, samo da kažem kako se radi. Ajde. Prvi dan se, znači, gleda u sunce koji izlazi ili koje zalazi, prvi sat izlazka ili zalazka sunce, 10 sekundi. Drugi dan, 20 sekundi. Čekajte, 10 sekundi i izjutra i uveče ili samo 10 sekundi u toku dana? Samo jedan put na dan, ili ujutru ili uveče. A može li da se podeli? Može da se podeli, kad budete na više minuta, znači 15 minuta, može 7 ujutru, 7 ujutru ili 10 ujutru, 7 ujutru i tako dalje. Znači sami sebi odaberite koliko vam najviše odgovara. I radi posla, i radi škole, radi tih obaveza i to. Znači onda drugi dan gledate 20 sekundi, tečan 30 sekundi, ne minuta nego sekundi. I polako postepeno povećujete to vreme gledanja svaki dan po 10 sekundi ili svaki put po 10 sekundi. Znači možete napraviti pauzu, na primjer, mesec, dva, tri, nebitno je koliko nedelje, dve, tri nedelje i samo nastaviti gde ste stali. Znači ako sam stao na 50 sekundi, pa posle dva meseca krenem ponovo, onda idem na 60 sekundi. Jeste, znači nastavite samo gde ste stali. Ma koliko znači prošlo vremena da ste prekinuli, samo nastavite gde ste stali. Ali ja znam iz iskustva ljudi, jednostavno kad ljudi krenu da rade solarnu jogu, oni uživaju u toj praksi, oni vole tu praksu i jednostavno ljudi samo nastavljaju dalje, jedva čekaju da izađu na sunce, da se pojavi sunce, da oni stanu pred njega da ga gledaju. Jedva čekaju da se spoje sa njim, da se stope sa njim. E sad samo da nastavim dalje do kraja postupka. Znači, gleda se do 45 minuta uzastopnog gledanja, odnosno 270 dana, znači to ispadne, i onda posle toga jednostavno samo par dana, ne duže od 7, ostajete na ti 45 minuta. I posle toga, znači, spuštujete se za po jedan minut na 15 minuta i vi ste završili vašu praksu za ceo život. Onda je dovoljno samo bar jedan put nedeljno ponekad pogledati tako u sunci da opunite se energijom. Postajete solarni čip i jednostavno čim izađete na dnevno svetlo, vi se punite sunčevom energijom. I da napomenem da je obavezno posle svakog gledanja u sunce držati zatvorene oči jedno vreme sa kapcima dole. Jedno vreme dok vidite one boje, slike, imidže, ono što se stavlja pred očima. To je dobro, dobro je da stojite bosi na goloj zemlji,
radi dobrog elektriciteta. Može i asfalt, ili tako? Može, mada mi preporučujemo gola, znači, da budete bosi. Ali ne trava. Na zemlji, na travi nikako, možete biti u obući i to nije problem, ali su mnogo bolji efekti ako ste bosi na goloj zemlji bez trave. Također bude ispaljena kičma da bi kosmička energija mogla lepo da stoji kroz vas. Dobro, a sad, znači, čovjek tako ustane iz jutra pre izlaska sunca, pripremi se i kad sunce izađe, da li to znači onako pojavi se samo do pola ili kada potpuno izađe? Bez obzira. U prvom satu, prvi sat izlaska ili zadnji sat zalaska, kako god da je sunce, to se računa. Da li je ono crveno, plavo, žuto, zeleno, naranđasto, veliko, malo, sjajno ili slabije sjajno, nema veze. Samo bitno da je sunce. Čak kad sunce izađe za oblak, pa iz oblaka kad vidite onako one fotone oko njega, svetlost, možete da gledate dalje u tu svetlost. Jednostavno, ako u tom, na primjer, satu naiđe neki tmuran oblak, onda možete da pauzirate vreme i da nastavite uveče. Ili, znači, u tom prvom sigurnom satu, ako ode taj tmurni oblak, pa nastavite dalje slobodno. Sad, da li je to opasno za očni vid? Pa, evo koliko je opasno, ja sam dioptriju sveo sa minus 3 na minus 1,5. Imamo mnoge slučaje gde su ljudi jednostavno skinuli naočare. E sad, zašto se nikome to desilo do nule, to je već druga stvar. Ali ja sam izuzetno zadovoljan sa ovim minus 1,5, jer, pazite, meni je vid jednostavno išao sve gore i gore godinama. Tako da, bukvalno, sam ja trebao doći, pa i preko minus 3 imati dioptriju pre sun gazinga. Ali eto, umjesto da se nastavila dalje, znači, pogoršavati, onda se polako, znači, spustila na to. Gospodine, Kiš, recite mi, znači, čovjek počne da se hrani, ajde sad da upotrebim taj izraz, puni tom sunčevom energijom, znači, prestaje da jede. To je propratna stvar koja može da mu se desi ako on to želi. Može tu nesiti manje hrane. Znači, ja imam šanse da postanem vitak i plav. Apsolutno. Dobro, ne mislim plav, ono da me neko isprepuca, nego me, ovaj, da se kilogrami tope. Tako je. Jeste vi isto bili nešto? Ja sam imao 115 kilograma, sada sam na 87, 88, tu variram. Ali se držim, neću. A koja je vaša visina? 185. Znači, vi imate u stvari sad idealnu medicinsku neku težinu. Tako je, mi kažemo da... A koliko imate godina? 37 godina. 37 godina. E, ali u 37. godini, a i ranije, mislim, a i kasnije, ljudi imaju raznih seksualnih doživljaja, normalno sa osobama suprotnog pola. Kako ide ili kako teče seksualni život kod osoba koja se bave solarnom jogom? Evo, ako vi imate... Moram da vas pitam, jer pazite, zamislite sad, čovjek nešto krene i odjednom žena njemu kaže, čekaj, mislim, šta ti je? U redu je. U pozitivnom smislu. Vidite, da. Čovjek kada radi solarnu jogu, znači on naređuje sebi, zapoveda svom telu šta da mu se desi procesom. I sad imate ljudi po tom vašem pitanju koji bi želeli da budu više potentni, jel te? I onda oni su usredsrede na to da budu više potentni i to im se dešava. Imamo ta iskustva, ja čujem ljude, pišu po forumima, pišu ovo na mom sajtu. Inače, u Google samo se ukuca solarna joga Miroslav Kiš ili solarna joga Srbija i dođete na moj sajt i imate iskustva sun gazera. Imate mnoštvo ljudi koji govore slične stvari. A, na primjer, imate osobe koje, radi svojih nekih religioznih razloga ili nekih drugih razloga, žele da smanje tu seksualnu moć iz, kažem, njihovih nekih razloga, onda, znači, također mogu da se usrede, da se to desi i to će se baš i desiti. No, svakako, ima mnogo veći broj onih koji žele da se poveća seksualna moć i, naravno, to se dešava. Upravo, znači, ta energija jednostavno podiže i seksualnu energiju u čoveku, ali, kažem, samo da je uslov to da čovek dozvoli, znači, da se to dešava, to je naređivanje, kada gleda u sunce, čovek bukvalno sam naredi svom telu šta da mu se dešava sun gazingom. To što naređujete, to ćete dobiti. Ja bih rekao, pazite, budite oprezni, jer baš to što tražite, to ćete dobiti. Pazite šta tražite. Dobro, ali sad, recimo, ušao mi je moljac u kosu. Evo, i sad mi je moj drug Sale rekao da je imao jednog poznanika koji se bavi solarnom jogom i odjednom kad se pojavio, pojavio se sa onako baš kosom, rasnom kosom. Znači, to i kosa može da se vrati. Tako je, ja sam bio ćelav, znači, skroz ovaj deo,
bio sam pustio jedno vreme kosu, pa sam se ponovo sišao načelavo. I eto sad jako se lepo vidi kako meni ponovo, znači kosa raste, buja i to. Tako da... Ma, da baš buja, Miroslave, ne buja, ali daj Bože da počne da buja i mislim, ja ću početi da gledam, samo ne znam kada krenem. Stalno mislim, treba da putujem, a sunce je u stvari svuda, ljudi to mogu da praktikuju ne samo u gradu u kom žive ili mjestu u kom žive, nego bilo gde da otputuju, ili tako? Tako je, po pitanju kosa, samo da shvatite na to, sa vašeg aspekta ne buja, sa mog buja, zato što je bilo čelavo. Da, da, da. Tako da je to baš ono po meni da buja. Ali sigurno će doći i do ove faze kao što je moja. Pa još i više. E, daj Bože. Znači, to što ste rekli, mi ćemo se vidjeti na jesen, pazite. Doćete vi kod mene na jesen, ja ću da vidim kakva je moja kosa i kakva je vaša kosa. Dogovoreno. Smo se dogovorili, evo ruke. Evo, imamo ovaj snimak, to ćemo da emitujemo, pa ćemo da kažemo, evo, Miroslav, pošto on to praktikuje, a ja sam jedan amater koji će nešto možda probati da vidim šta i kako to ide, pa da vidimo šta se desilo. Ali šta ako očelavim? Nećete, sigurno. Dobro. Dobro, ali kada su neke bolesti u pitanju, da li je moguće regulisati i postići neku vrstu ozdravljenja, Miroslave? Apsolutno. Znači, prvih 15 minuta, kad čovjek po 10 sekundi neće podiže vreme i dođe do prvih 15 minuta, on izlači sve svoje psihičke probleme i svi psihički problemi nestaju. Znači, čovjek ujača um, pospešuje se memorija, regenerišu neuroni, jednostavno svi ti psihički problemi se poremeće, to sve neće rešava bez problema. Sljedeći 15 minuta jesu benefiti ili dobrobiti tela, gdje nestaju sve telesne bolesti, a nove jednostavno ne mogu da vas napadnu zato što imate nevjerovatan imunitet. Ja je to, by the way, 3 godine nisam se razboleo. Znači, 3 godine već što radim... Vi se niste plašili ovog prasećeg gripa što je bio? Ne. Kad je on bio moj cimer, znači je imao taj prasići grip, kako su oni rekli, u tom nekom srednjem stadijumu i jednostavno ja sam samo nekih 5 do 10 minuta imao neka kašljanja i nakon toga ništa više. A dok on 2 nedelje nije mogao da ustane iz kreveta. Nije radio sun gazing, ja sam mu rekao da radi, nije hteo. To je njegov izbor i to je njegova stvar. Ja sam taj finski grip, kakav god daje, običan i finski, nebitno, sam jednostavno prešao tako da sam imao samo malo kašljucenja i to je to. E sad, znači, imate u 3 prakse, obično podeljeno to vreme, sljedeći 15 minuta ili do 45 minuta jesu benefiti ili dobrobiti duhovne ili spiritualne prirode, da vi jednostavno gradite mir sa drugim ljudima, imate poštenje, nepoštenje kao sestvo vašeg života, znači istina, ne laž, zatim može da se rodi telepatija, određene vi telepatije, gdje možete mislima da pročitate druge misli i to je normalno, glava postaje deprogramirana i prazna od mentalnih programa. Onda vid empatije, da jednostavno vaša intuicija također dobija na snazi i tako dalje. To su te spiritualni benefiti. Ko želi da dođe dokle? Vi ste ovdje u knjizi naveli i neke primere šta se vama desilo, je li tako? Šta se dešava kao... I recimo neke reakcije nekih ljudi u vezi sa sun gazingom ste naveli, ima tu dosta vrlo pozitivnih reagovanja sa područja cele bivše Jugoslavije. E sad, rekli ste, retko sad pijete vodu, pijete ovako. Ne pijemo uopšte vodu. Ne pijete uopšte vodu. Od nove godine ne. Malo soka samo na dan. Ali čekajte, šta to znači? Da li voda nije dobra, nije korisna ili jednostavno ste vi sami odlučili da ne pijete vodu? Šta je sa kožom, šta je sa telom, šta je sa organima? Baš me briga. Evo, ako neću, šta hoću da ne kažem? Hoću da kažem ovo. Samo vaše telo, ono što prihvati, vi to njemu dajte. Znači, u solarnoj jogi, znači u sun gazingu, nemate da se vi odričete bilo čega. Vi samo gledate u sunce, a sve dolazi samo po sebi kada mu dođe vreme. E sad, po pitanju tog nejedenja, nekome dođe jako rano, nekome malo kasnije, a neko jednostavno nastoji da jede, no nikada koliko je jao ranije, ali svakako uvijek je manji unos hrane. Tako da jednostavno, po pitanju vode, ja sam jednostavno osjetio da moje telo više ne traži vodu i ja je ne uzimam. Sad, da li to medicinski je opravdano ili je mene baš briga, ja slušam moje telo, ne njih. Oprostite, gospodine Kiš, idete li vi kod lekara na kontrole i to?
Pa ne idem, nemam potrebe za tim, ali kad sam bio prebijen i kad sam bio u urgentnom centru, ja sam dobio sve nalaze da je meni u redu i krvi mokreća, sve, znači, čak i koliko su me lomili ti 5 minuta, ništa mi nije bilo slomljeno. Znači, ni rebra, ni leđa. A koliko ste se oporavljali od povreda? Svega par dana. Bukvalno 3 do 4 dana ja sam već bio potpuno oporavljen. Poštovani gledalci, vidite šta se ovo dešava. Stvari postaju ozbiljne. Ovu knjigu moći ćete da kupite u knjižari Solaris. Ona se nalazi u knjižari Solaris. Kažete da ima, ako nema, vi ćete odneti, ili tako? Moj izdavač Kuće dobre knjige Novog Sada, oni će im ustupiti i sigurno ima u Solaris. Dobro, znači, knjižara Solaris je jedna od najboljih knjižara na prostoru Srema, Banata i Bačke. I u knjižari Solaris i u ostalim knjižarama, dakle dobro snabdevenim knjižarama, može da se nabavi ova knjiga. Inače, mi ćemo danas večeras da podelimo 3 knjige, znači 3 prva gledaoca ili 3 prve gledateljke, nije važno. Ovde ćemo ispoštovati takozvanu rodnu ravnopravnost, što kaže drug Gordana Čomić. Znači, ovde ćemo sve to ispoštovati i izvolite, javite se na naš broj telefona televizije Jesenjin, sale 6-403-733, 6-403-733. Prva tri gosta koje se jave dobijaju, gledalca koji se jave dobijaju na poklon ovu knjigu, knjigu gospodina Miroslava Kiša, a ja sad predlažem blok reklama i onda se vraćamo u studio, jer nam je ostalo još nekih 25 minuta do kraja emisije. Srbija, nacionalna revija, sa vama i kad je najteže. Naši reporteri bili su na Kosovu i Metohiji, na Svetoj Gori, u Srbiji i širom sveta. Poklon čitaocima, hilandarska ikona Bogorodice od Igitrije. Znati i boriti se. Časopis cele Srbije. Novi broj. Ime i prezime Novi Sad. Knjiga grupe autora o Novom Sadu u izdanju Prometeja. O svemu što je učinilo Novi Sad neponovljivim. Na punih 500 ilustrovanih i dokumentovanih strana u tvrdom povezu. Pretplata 3600 dinara na 10 rata uz upis imena po želji. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800-323-323. Pamtimo prošlost u ime budućnosti. Da li se kaže s nikim ili niskim? Odgovor potražite u Prometejevom pravopisnom rečniku autora Milana Šipke. Na 1400 strana, na 10 rata, rečnik je neprocenjiva pomoć svakome kod pravilnog pisanja i akcentovanja reči u srpskom jeziku. Pozovite Prometejev besplatan broj 0800-323-323. Pišimo ispravno. Thank you.
Detektivska agencija Gvozden. Gvozdeno obezbeđenje Novi Sad, od sada i u Užicu. Agencija sa 20 godina iskustva, prva na ovim prostorima. Istraživački poslovi, skupljanje dokaza, praćenje supružnika, praćenje dece i davanje informacije roditeljima, detekcija narkomanije kod dece i omladine, traženje nestalih lica, poligrafsko ispitivanje, fizičko obezbeđenje lica i objekata, fabrika, gradilišta, skupova, davanje saveta o bezbednosti, obezbeđenje škola, ugradnja kamera, alarma i sistema protiv provala. Istina je najveći prijatelj ako se sazna na vreme. Detektivska agencija Gvozden. Knjige Solarna joga, Sun Gazing, gospodina Miroslava Kiša, dobile su 3 dane. Dara Bjelić, Radojka Latinović i Jovana Stanković. One su obavezne negde u ponedeljak, od ponedeljka mogu doći u televiziju Jesenje negde posle 12 časova i preuzeti svoje primerke, primerke svoje knjige. Krenuli smo u priču oko zdravlja, rešavanja određenih problema zdravstvenih. Da li ste bolovali od nečega pre nego što ste počeli da se bavite solarnom jogom? Ja sam, znači, osim što sam imao 115 kilograma, pa sad naravno smo što ovako, kako izgledam, -3 dioptriju, pa sam sve ono -1,5, imao sam i problema sa lumbalnim reumatizmom, znači lumbalis recidivans je bila dijagnoza, zatim okoštavanje kičme, onda problema sa srcem, sa krvotokom, znači grdni problema. Čak sam se više puta znao zadisati, naprimjer selim se negde, poslije ima postanar, jel da? I tamo što spremim stvari i sve to, znam da budem toliko umoran kao pas bukvalno. A dok sada sam ja sve to rešio. I ne samo to, nego imam toliko energije, a ne jedem da mogu bukvalno da pretrčim pola Novog Sada, da se uopšte ne zadišem i da se ne umorim. Što je to dokaz onoga što sam rekao na početku emisije, a to je da se energija stalno obnavlja i da ja, znači, ne unosim snagu, nego jednostavno energiju i živim na energiji. Jer snaga se troši i mora da se, znači, nadoknadi sa hranom, a ovo je energija koja konstantno, znači, traje u čovjeku. Vi ste o maneku govorili u predgovoru knjige. Tu se govori inače o eksperimentima koji su vršeni nad njim. On je, znači, Hirarata Manek, Indijac koji je vratio priču o solarnoj jogi u svest. On je bio koliko? 411 dana, čini mi se, na posmatranju u Indiji ili u NASA-i, gde? Njega su proučavali naučnici koji rade za NASA-u, znači oni koje NASA finansira u jednom programu, a to je za duga putovanja za astronaute. Znači, da postoje jako veliki problem za ta duga svemirska putovanja, skladištenje hrane. I onda su, znači, jednostavno našli taj način da, ukoliko, znači, oni shvate kako se to dešao kod Hirarata Maneka, da to mogu da jednostavno prihvate u svom programu. I tako su onda napravili jednu skraćenicu HRM od njegov, znači, imate Hirarata Maneka. E sad, njega su, znači, proučavali ti naučnici koji rade za NASA-u, i to je, znači, indirektno NASA-in projekat, samo što NASA nikad to neće priznati, ali imamo izveštaje, znači, tih lekara, tih naučnika i sve tog da oni govore, da je on 411 dana, znači, bio samo na energiji sunca i malo vode na dan. A kako upotreba kupatila, znači, odlazak, problemi sa mokraćom, sa mokrenjem, sa stolicom i tako dalje. Da li se to pojavljuje kao neki problem prilikom prelaska na tu vrstu ili na taj način života primjenjivanja solarne joge? Ne, nikakvih problema nemate. Znači, Hirarata Manek kaže jednu krilaticu, ja se potpuno slažem sa njim, a to je kada um prihvati, telo se prilagodi. I oni koji ne rade solarnu jogu, potpuno ste u pravu,
što ste sad ustvrdili to, njima se baš tako nešto može desiti. Znači, ako bi neko sad krenuo odjednom da se odriče, ne znam, pića ili hrane i sve to, on bi završio pogubno. Zašto? Zato što on ne unosi energiju. Nije sebe osposobio svoje telo da apsorbuje energiju s polja. Znači, mora se završiti taj princip solarne joge, da bi čovjek osposobio svoje telo da bude super kolektor solarne energije, solarni čip, kako sam se izrazio, da kad izađe na dnevno svjetlo, da se on znači, puni sa solarnom tom energijom. Tako da jednostavno onda se ne osjećaju nikakvi problemi, nikakve tegobe, ništa nemate. I sad da kažem, par mjeseci taman da ne jedete ništa, vi možete nakon toga, ako neko slavlje bilo šta, znači ono, ljudi smo tako, negde uzeti nešto pojesti, naravno neću to velike količine, ali nešto malo možete pojesti, čisto radi vas. Tako da, evo sad ovo je sad pecivo. O, fantastična peciva. Kako vi izdržavate, evo, ekipa i ja ovo jedemo kad idu reklame i gledamo reklame i uživamo, a vi ništa. Naravno. Evo, ako ja se najedem tog peciva samo, znači tako što izgleda. Pogledam u njega, ono lepo izgleda svakako, ali njegova energija meni stvara to stanje da jednostavno ja ne moram prineti to pecivo ustima, usta, i jednostavno da moje usta svara i da to uđe u želudac, da se rastvori i tako dalje, nego jednostavno moja ishrana je energetski način. I to je mnogo suptilniji, mnogo uzvišeniji način nego kada neko uzme sedne pa se naždere. Zato što, ipak po meni je to neka evolucija svesti na više, da mi kao ljudska bića, da se hranimo sunčevom energijom i svetlošću, a ne, na primjer, kao neki primati pre par hiljada godina sa hranom još ubijaju životinje da bi se prehranili i tako dalje. Nego jednostavno da budemo anđelska, božanska bića. I uništavaju i biljke. I biljke su živa bića što... I travke su živa bića, što rekla Desanka Maksimović, ne samo životinje. Tako je, to je i voće i povrće, ako ćemo tako, i to su vegetarijanci, oni su u zabludi malo, ali eto malo da njih onako pipnem, da ne bude samo da sam protiv sistema, nego i protiv malo te alternative i to. E sad, ovo čime se vi bavite, ono što ljude pomalo ponekad i plaši, ima li to veze sa nekom sektom, da li je to neka vrsta... Da ne pričam šta. Da li je ovo sekta? Ne, niti ima gurua, niti vrhovnog gurua, niti onog najnižeg gurua, niti neka sveta knjiga, niti obožavanje božanstva, niti mjesto za okupljanje, znači po svim definicijama, niti možda bude religija, niti pokret u smislu neke religije, vere, niti bilo čega. Ovo je naučna energetska metoda koju može svako da radi, bez obzira na nacionalnost, na veroispovest, na stalešku pripadnost, bez obzira na bilo koje razlike koje postoje danas u čovečanstvu. Znači, bilo ko može samo da prihvati solarnu jogu i da jednostavno radi tu vežbu za sebe. Individualna praksa, svako radi kod svoje kuće ili može u grupama, ali to već ako se neko dogovori sa tim. Ali organizovano... No, kaže, ajde idemo na večeru. Malo da idemo zajedno na večeru. I sad zajedno odgledaju svoje sekunde i vrati se kući zadovoljni. Dozvolite da se ispravim. Idemo na lečenje. A večera može da bude kada on šeta pa upija dnevnu svetlost tokom dana. Jer prvi korak jeste kada se vi hranite gledajući sunce direktno. Sljedeći korak je kad ste postavili solarni čip, ponavljam se, pa to je i važno, izađete na dnevnu svetlost i punite se znači, sunčevom energijom. I imate taj sljedeći korak, a to je bukvalno kad vašim očima, vašim znači, porama, znači vašom kožom, vi upijate energiju. Tako da ću spomenuti isto to kad hodam, na primjer, nekom samoposlugom i sve to, idem kupiti, na primjer, sok ili neki šampon, to što mi je potrebno, tako najminimalnije stvari. To znaju, znači, vjerojatno, ako me gledaju prodavačice, to gde kupujem, da sad ne dajem reklamu, oni će znati što govorim. Jednostavno, samo prošetam tom samoposlugom i ja kao da sam bukvalno radio sun gazing, toliko sam pun energije. Zašto? Zato što sam apsorbovao energiju iz voća, povrća, iz mesa, svih tih stvari. Ja sam se tako reći najeo na taj suptilniji način bukvalno svega. I sasvim sam zadovoljen, apsolutno, znači mi je to dovoljno. A ima jedna stvar, a to je da energiju ne ispijam iz ljudi, niti živih bića, nego čak što više dajem ljudima energiju i drugim živim bićima. Znači nisam duhovni vampir, popularno kako to se danas kaže i sve to, da nekome kradem energiju, nego jednostavno dajem svoju energiju, pošto imam na preteki viška. Gospodine Kiš, vi ste opasan čovek. Naravno da jesam. Pored, dakle, dobrih stvari, onog dobroga što ova priča donosi, ona u sebi krije jednu veliku opasnost. Propašće nam samoposluge.
Naravno. Ljudi neće jesti hranu, neće piti pića. Propašće nam poljoprivreda. Propašće nam... Mnogo toga će da nam propadne. Šta ćemo da radimo? Od čega ćemo da živimo, da platimo benzin i da putujemo po svetu? Zar mislite da ovako stanje kako jeste, da je ovo normalno stanje? O, pa sad ja o tome mislim mnogo gore nego vi. Znači, moramo nešto da menjamo. Da. Hajde da to bude ovaj način, da masa ljudi prihvati solarnu jogu, da ne zavisi ni od koga, ni od Gavrilović, ni od Matijević, sad niti ću se im pomenuo, ali, znači, svi znamo za njih, znači, niti od tih mesnih prerađevina, te, znači, prehrambene industrije, niti od farmakološke mafije, hajde, znači, da kao jednostavno ljudi zavisimo samo od prirode i od energije sunca što nam se daje. I vidite, ovo što ja govorim, svako može to da isproba. Znači, svako ko radi sun gazing može lako da se uveri u ovo što pričam. Ovo nije samo neka priča, neko tamo nešto rekao, on tako živi pa sad neprovereno. Ne, nego svako ko god radi osjeti te benefiti i dalje nastavlja da radi praksu sun gazinga. Zato ste uživo u tim benefitima. Recite broj telefona na koji mogu da vam se jave gledalci ili recite svoju internet adresu ili nešto što mogu gledalci da iskoriste da bi saznali nešto više ili kupujući ovu knjigu Solarna joga, Sun Gazing. Pa, evo, ako ne bih rekao moj broj telefona, dobro, obzirom da dobijam preko 100 poziva na dan bukvalno, i to iz cijelog regiona, znači svi mi se javljaju iz Hrvatske, i Slovenije, i Makedonije, i Bosne, Crne Gore, svi, znači, okolo, čak i iz inostranstva za neke savete, i tako su me i mediji prozvali. Ma i Crna Gora je inostranstvo, gospodine Kiš. Para. Da budemo načisto. Da, tako da ne bi dao moj broj telefona, ja sam previše sa tim zauzet, niti e-mail, pošto radim preko 1000 e-mailova na dan, odgovaram ljudima, savjetujem i kako što, mada tu nema puno filozofije. Ali najbolje je, znači, u Google ukucati Solarna joga Miroslav Kiš ili Solarna joga Srbija, doći na moj sajt i tamo možete postaviti pitanje, imate znači naš forum, možete postaviti slobodno pitanje, da je ja ili neko od iskusnijih sangezera ću doći i odgovoriti na vaše pitanje i to. Moja knjiga se znači nalazi u Solarisu i bilo koje veće knjižari u Srbiji, tako da može da se nabavi po cijeni od 480 dinara. Tako ona izađe, ima 250 stranica i mogu da kažem da su to revolucionarne informacije u njoj zaista. Ja sam sa velikim zadovoljstvom čitao i mogu da vam kažem da sam vrlo ozbiljno razmišljao, ne samo u prošlom, nego i da ozbiljno razmišljam, baš da to pokušam. Znači, znatiželja je u stvari postignuta. Sad je dalje na svakom i na meni, a i na gledalcima koji su gledali večeras ovu emisiju. Ima li još nešto što biste hteli za kraj da kažete? Nema nam ove za peciva. Ona izgleda rešila da sutra zorom ranom krene da gleda u sunce i da na taj način počne da živi. Znači, u stvari, Dragana Ignjatović, žao mi je da dam njen broj telefona pa da je gledalci zovu zašto nije došla. Dragana Ignjatović nije došla po svoja peciva, tako da će pecivo pojesti ova ekipa ako ne krene da se bavi solarnom jogom. Hoćete da probate? Ne, hvala. Ja sam okusio ovako energetski. Dobro. Ima li nešto što biste hteli za kraj da kažete? Samo to da se ljudi jednostavno ne treba bojati promjena. Znači, mi živimo ovako kako živimo, a očigledno da je to kako živimo ne valja. Znači, hajde da menjamo. Kako? Tako se ćemo nametnuti u ovom svetu nove vrednosti. Jednostavno, reći ćemo farmakolozima, ne treba nam vaše lekovi, vaše vakcine, ne treba nam vaše usluge. Mi se možemo samo izlečivati. Ovima prehrambenoj industriji, također, njima reći, ne treba nam ni vaše usluge. Mi možemo da se hranimo. Tako je, znači, kodeks alimentari, ustrovanja i sve to, depopulacija. Pa ljudi moji, znači, mi smo prava, znači, alternativa gledanju sunca, tako, u toliko koliko ste sigurni od svega. Da bukvalno, znači, kada bude usvojen, ako već nije prošao, taj kodeks alimentari zloglasni, gde jednostavno su modifikovani, znači, ti organizmi i sve to, koji će dovesti do depopulacije čovečanstva, bukvalno, ukoliko to prođe, mi imamo alternativu da gledamo u sunci i da ne koristimo njihove usluge. Jednostavno, hvala lepo, vaša hrana nama ne treba. Sami smo jednostavno sebi. Najbitnije je da čovjek sam sebi gospodar. A najgore je kad neko gospodari nad njim i kad neko ima interese da upravlja nad čovekom.
Mi dajemo ljudima alternativu. Hoćete ili nećete. Radite solarnu jogu, živite sami za sebe, sami od sebe, sami po sebi, po prirodi. Ne radite, vi ste direktno potlačeni sistemom. Svako ima izbor. Realno gledajući, ljudi koji budu živjeli na ovaj način, baveći se solarnom jogom, bit će jedini slobodni ljudi na ovom svetu. Tako je, o tome se radi. Samo sloboda. Eto, poštovani gledoci, možda vam je ovo bilo večeras malo čudno. U večerašnjoj emisiji Promenade televizije Jesenjin, ovo je bila jedna zanimljiva, prava, iskrena, istinita priča gospodina Miroslava Kiša, a vi pokušajte da se u to uverite. Na vama je da odlučite šta ćete, kako ćete, hoćete li da budete slobodni ili ćete i dalje da zavisite od onih koji pokušavaju čak i da vas u nekim stvarima unište. To bi bilo sve uz Božju pomoć. Vidimo se ponovo za nedelju dana u Promenadi televizije Jesenjin. A reprizu ove emisije možete gledati sutra prepodne u 11 časova. Inače, ovu emisiju ćete moći da pogledate i za jedno dva dana na YouTube-u. Moći ćete da je skinete i umnožite ili preporučite svima onima koji su zainteresovani za ono o čemu smo večeras pričali. Živi bili!